Značajan je što se približila zdravstvena zaštita neposrednim korisnicima i drugo što je struktura objekata takva, odnosno prostorije i ordinacije, omogućava kompletnu zdravstvenu zaštitu i to je za nas mnogo povoljno. Drugo, moram da kažem da je u zadnje vreme veoma veliki napredak u snabdevanju sa lekovima, koje je zaista bilo kritično. Sada skoro svi se vojni penzioneri hvale da je to značajno poboljšano i da skoro da sve lekove mogu dobiti u vojnim apotekama. Veoma smo zadovoljni sa nagoveštajem da će se uskoro početi i sa izgradnjom gerontološkog centra, koji je preka potreba jednog velikog broja penzionera. Ako se ovako nastavi, nećemo više imati primedbe na zdravstvenu zaštitu, a svima od VMA pa i dalje želim puno uspeha i da mi budemo uvek zadovoljni što se tiče usluga.